Belina je prva knjiga iz naučno-fantastične trilogije priče o odrastanju čovečanstva i prati priču Mirande Richardson, marinskog biologa koja se razočarana u brak vraća radu na terenu. Knjiga je predstavljena 29. marta u 19.00 u kući Đure Jakšića u Skaderskoj ulici u Beogradu, a moj gost je pisac Nemanja Jovanov. Dobro jutro, ti želim i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Drago mi je da je promocija jako dobro prošla. Još mi je draže da si ti najavio u našem jutarnjem programu, pa da su to neki primetili. Pa hajde da nam prvo preneseš utiske sa promocije, s obzirom na to da ti pisac nije ono osnovna vokacija, je li tako? Tako je. Da, ja sam gostovao tog dana kod vas u jutarnjem programu i ljudi su se nekoliko puta tokom dana javili, ej, gledali smo te jutros na Happy-u. I naravno da ta promocija je jedna kulminacija energije koju sam usmerio u promovisanje tog mog prelaska u drugu sferu rada. Zaista sam zadovoljan kako je prošlo. Stvarno je bilo puno ljudi i mislim da je nekoliko ljudi se javilo da su ostali napolju. Ispred kuće Đure Jakšića, što je stvarno velika čast. Često sam imala prilike u okviru jutarnjeg programa i nekih drugih emisija koje sam radila da upoznajem ljude koji su, na primjer, arhitekte, onda su rešili da se bave poljoprivredom. Pa ne znam, koji su pisci ili... Ne, uglavnom su to stomatolozi, doktori koji su često počeli da pišu kad su otišli u penziju, prepoznali su taj svoj talenat. I uvek me zanimalo da li je to nešto što tinja u tebi godinama, pa onda sedneš pa staviš na papir pa vidiš pa sam sebe zbuniš, ili si pisao sve ove godine, a ovo je prvi put da si rešio da napišeš ozbiljan roman. Zaista to je i mene malo iznenadilo, ta potreba da pišem. Možda je 5-6 godina stara i tako snažna da se sada ogleda u knjizi. Nadam se da neće da utihne. Mislim, neću joj dozvoliti. Ali ja sam završio Fakultet dramskih umetnosti, konkretno kameru sam završio. Međutim, radio sam od studentskih dana, filmove, pa sam kasnije krenuo da radim i ozbiljnije projekte. To je sve pričanje priče. Da li fotografskim aparatom, da li filmskom kamerom, sve je to prenošenje nekih informacija publici. Znači ti celog života pričaš priče na različite načine. Ja se bavim pričanjem priče, tako je. Ovo je jedna neobična priča. Prvo ćeš nam reći i zašto Belina, a u pitanju je, mogu da kažem, naučna fantastika ili tu ima različitih primesa? Evo, interesantna priča. Posle same promocije gde to i jeste predstavljeno kao naučno-fantastični roman, ja sam došao na neki zaključak da je zapravo žanr je nešto što dosta usko sagledava stvaralački rad, mislim da možda i filmski žanar, jer priča je ta koja diktira sve. Ja sam spletom okolnosti potrebe da ispričam priču zašao i delom u SF. Međutim, ova knjiga... Nije prvenstveno to, jel? Po priči, ljudi koji su pročitali i po mom nekom ubeđenju, ima i druge žanrove u sebi kao i svaka druga. Znači, tu postoji jedna melodramska nota, tu postoji jedan thriller, tu postoji nešto pomalo filozofsko, ali možda je onako najupečatljiviji taj SF, zato što sve što izađe iz okvira stvarnosti ljudi karakterišu kao SF. Ali ja nemam problem s tim. Čast mi je da budem SF pisac. Pa kad si rekao i filozofski deo, čitala sam tu jednu recenziju, pa gde se pominju i razni filozofi, pominje se i Edgar Allan Poe, pominje se i Jules Verne. Znači, to je splet mnogih žanrova, a u stvari ovo si ti. To je najbitnije. Kao i u svakom stvaralačkom radu, taj pečat je potpuno očigledan i jasan i ne treba uopšte sakrivati. S obzirom na to da si rekao da je ovo u stvari pričanje priče, jedno od pitanja koje se rešava u ovom romanu je pitanje čoveka i njegovog identiteta, je li tako? Ja moram da naglasim da je ovo samo ekspozicija za tu veću priču i da je ovde u žiži Miranda Richardson kao, da kažem, jedan stereotip. Prvo, bilo mi je veoma teško da pišem iz glavnog ženskog junaka, što sam razmišljao da li da uradim, da li ću moći da to iznesem kao muškarac. I kako ide pisanje u ženskom rodu? Pa ide zanimljivo, mislim, teško je. Teško je, treba voditi računa, biti dosledan. Ali, evo, čitaoci kažu da je to prilično uverljivo, pogotovo u ženski deo publike. Međutim, to je ekspozicija jedne veće priče i ovo je samo uvod praktično. Da, pitanje čoveka, pitanje identiteta, pitanje egzistencije, pitanje našeg društva.
to su velika pitanja koje se nadvijaju na našu planetu celu. A ovo su mali likovi, kakvi smo i mi, kroz čije doživlje, spoznaje i zablude ta priča dolazi do čitavca. Pa da, ali u poslednje vreme se posebno priča o tom otuđenju, otuđenju od porodice, otuđenju od društva, otuđenju sobstvenom, od sebe, kao da imamo neki otklon prema mnogim stvarima. Je li i to negde bila inspiracija? Svakako. Sve ono što ja smatram negativnim u kontekstu današnje civilizacije, a tiče se i svakodnevnog života i ovih, da kažem, širih stvari koje saznajemo putem mas medija, ja sam nekako suptilno pokušao da ugradim ovu priču i mislim da je upravo to ono što je učinilo ovo priču uverljivom i stvarno. Jer prosto sve što je bazirano na stvarnosti bit će uverljivo i onda tu vaši likovi plivaju i rade ono što pisac misli da treba. Kako je Miranda Richardson? Pa Miranda Richardson je jedna usamljena žena, ne slučajno iz Amerike, koja je vezana za more i za tu svoju životnu nauku, za koju se ispostavlja kasnije da je u stvari zabluda. Tako da možda može da se predstavi kao neka vrsta stereotipa u ovim godinama kada se, da kažem, doživljava ta ekspanzija žene, pa je to dovelo do jedne zbunjenosti i muškaraca i žene i uopšte ljudi, upravo to otuđenje koje ste pomenuli. Tu su negde, pretpostavljam, i kroz njen lik i neke njene susrete su ti i melodramski momenti. Apsolutno, apsolutno. Pre svega kroz to njen taj unutrašnji svet koji se polako preklapa sa svetovima drugih ljudi koji su jednako usamljeni, a koje spaja ta sila prilika da se nađu na istom istraživačkom brodu. E, onda se u trenutku kada dolazi do neke konfuzije pojavljuje tu neki superiorni entitet koji zapravo ima slične probleme. Ko je govorio na tvojoj promociji? Na mojoj promociji koju je organizovala izdavačka kuća književne omladine Srbije govorili su divni ljudi koji su pročitali nekoliko odlomaka iz knjige i predstavili deo te divne recenzije za koju ja i dalje onako svaki put ustreptim kada čujem. Neki razgovor sam imao i ja sa publikom. Ja sam upitan da li želim to ili želim da ostanem po strani. Međutim, ja sam ubeđen da granica nije korica knjige, već da je autor tu da razgovara sa publikom, da bude kritikovan i da brani ono što kritikuju drugi. I šta ti kažu tvoje kolege, filmski radnici, koji su do sada te poznavali samo iz tog nekog ugla? Zanimljivo, nisam stigao da dobijem nijednu ozbiljniju analizu s polje gledano. Mislim, ta promjena je pre svega vrlo snažna u meni. Ali vidim da i ostatak ljudi koji me poznaju to prihvataju na različite načine. Neki možda sa obazrivi, neki sa oduševljenjem. Uglavnom, oni koji su pročitali knjigu su zadovoljni i čekaju drugu. Evo i mi čekamo drugu, a i treću, je li tako? Treću, ovo je samo početak trilogije, ovo je prva od tri knjige koje si planirao. Ostaješ i u filmu? Ostajem i u filmu. Kako ne? Ostajem svuda, gde može da se stvara i da se uživa u stvaranju. I da se priča lepe priče. Tako je. Mnogo ti hvala na gostovanju ovog jutra. Evo topla preporuka. Belina, Nemanja Jovanov, nešto novo, novi žanrovi, to je splet mnogih žanrova, sigurno da je zanimljivo. A mi nastavljamo naš jutarnji program uz ovu preporuku za dobro jutro.